Hrabro. Mora. Koliko se može. Teško. Teško se može. Ne mogu ništa da pomogu. Uočvan. To je nemoć, bako. Teško. Svaki dan gledate. Svaki dan. Bitno je da ostane samo na nođi, da je živ i zdrav, da mu sačuvamo život, pa drugo ne bitno. Bako, koliko godina vi imate? 61. Koliko? 61. Da. Čuvajte Janu. Čuvam ja svi koliko mogu, ali da. Što je u moju moć, ja radim sve što mogu.